Vreme da konačno odlučimo koja je boja bolja. Lepa i nežna roza ili ipak brutalna i stilska crna. Jedva čekate da saznate? Pripremite se, naš novi izazov počinje odmah. Ja, kako dosadno, ne mogu da odmaram u takvoj sobi. Imam ideju. Sad ću napraviti jedan poziv. O, evo ga. Trenutak, sad ću otvoriti. Candy, šta si izmislila? Kakva velika kutija. I one roze. Pa naravno, to je omiljena boja Candy. What? Oh, man! Jedva čekam da vidim šta je u kutiji. Hej, Candy, gde ćeš? Hvala je ovu veliku kutiju. Jel sve u redu? Oho, kakav lep roze kofer. Jesi to krenula na odmor, Candy? Izgleda da je to nešto bolje. Znači, roze farba, alati. Odakle da počnem? Pa naravno sa roze farbe. Sipam je ovde. Super. Sad će mi trebati valjak. Treba ga dobro umočiti u farbi. Kako lepo. Odlično. Come on! A sada najzanimljiviji deo. O, da. A zidovi sada izgledaju mnogo svetlije i svežije. Juhu, šta misliš, Johnny? Tako je mnogo bolje, zar ne? Ali to nije sve. O, šta je ovo? Odlična ideja, Candy. Krevet sada izgleda mnogo bolje. Šta još imaš? Oho, pazi, Candy. Ova polica je veoma teška. Ali izgleda da je njena želja da transformiše sobu mnogo jača. Svaka čast. Šta sada radi? Oho, Candy, tako si jaka. Sama je napravila krevet na sprat. Ostalo je da transformiš ovaj ugodan kutak ispod kreveta. Omiljena plišana igračka. Par biljaka. Zavese, naravno roze boje. I jednorog. Pogledajte kakvu cool sobu je sebi napravila Candy. Wow, baš je lepa. Ja takvu nikad neću imati. Naravno, jer ću imati još bolju. Čekajte, crna farba. To mi treba. A evo kurira, odlično. Hej, dobar dan. Hvala što ste tako brzo došli. Evo para, čao, čao. Ok, čao. Joj, kako je teško. Fuh, ovako. Oh, man! Pa, idemo. Crna farba je na mestu. Valjak je također tu. Jao, dugo ću to sve farbati. Možda postoji neki drugi način? Da, znam. Gledaj pažljivo, Candy. Pokazat ću ti kako rade pravi profesionalci. Sad mogu svu ovu lepotu razmazati valjkom. Jao, kakva lepa crna boja. Savršena je. To je najbolja boja na svetu. Ali to nije sve. Šta radiš tamo? Johnny? Wow, ima i polica crne boje? Da, crna boja je dobra, ali roze je još bolja. Ok. Hej, gde si krenuo, Johnny? Pazi. Šta se tamo dešava? Izgleda da je Johnny ozbiljno preuzeo sređivanje sobe. Wow, pogledajte kako stilski izglede ove police. Ovo crno mekano čebe će također trebati. Nekoliko jastuka, omiljena igračka, zavese. Pogledajte kako se Johnova soba transformisala. Izvini, Candy, ali u takvoj brutalnoj sobi nema mesta za tebe. Šta? Ozbiljno? Ali treba priznati, njegova soba je zaista cool. Nema veze, to još nije kraj. Koju halinu izabrati? Žuta izgleda slatko, ali... Plava dobro naglašava moje oči. Jo, kako je to teško? Okej, imam ideju. U takvoj situaciji može pomoći samo drugarica. Ćao! Odlično, ona je već ovde. Ćao! Tako mi je drago da te vidim. Hajmo brže u moju sobu. Candy se baš posrećila što ima tako dobru drugaricu koja će uvek pomoći sa stilom. Drugarica ima plan. Sad ćemo da vidimo kakva je ta genijalna ideja.
Oho, šta planira da uradi? Da vidimo. Šta se dešava? Wow, kakva lepa halina. Candy u njoj izgleda kao prava vila. Kako je dobro imati takvu prijateljicu. Johnny, čime ćeš odgovoriti na ovo? Ni tebi ne bi smetalo da promeniš izgled. Imam ideju. Ja, nažalost, nemam prijatelja stilista. Ali boja u spreju će mi pomoći. Tako je. Neka Candy misli da sam lud. Ali uskoro će zavideti mom stilu. Tako je. Izgledam odlično. Sad treba dodati detalje. Ovaj kačke treba malo ulepšati. O, da. Crna boja uvek pomaže. Kačket je kao nov. Šta dalje? Mislim da bi trebalo dodati brutalnost i mom izgledu. Da, ovi šinci su super. Ukrasit ću njima svoj kačket. Ekstra. Sad izgledam kao zvezda. Izvini, Candy, ali ja sjajim jače. Junaci su se već navikli na svoje nove sobe. A Johnny je očigledno ogladnio. Kako je dobro što se hrana može lako naručiti. Nekoliko sekundi i... Hrana je tu. Dobar dan, vi ste brzi kao i uvek. Hvala. Već jedva čekam da vidim šta je Johnny naručio. Uzgred, ova crna kesa je baš lepa. Šta je unutra? Crna kola. Crni pomfrit. I crni hamburger. Wow, kako ukusno izgleda. Prvo ću pojesti hamburger. Jao, kakva sočna pljeskavica. Ova crna lepinja nije samo lepa, već je ukusna. Da, a sad mogu pojesti pomfrit. Prelepo. Ne mogu više tako. Johnny je fručak izgleda previše ukusno. A ja sam tako gladna. Moram odmah pojesti nešto. Hej, pa mogu i ja naručiti sebi nešto? Tako je, nisam ništa gora od Johnny-a. O, već su stigli. Dolazim. Dakle, i Candy je naručila sebi hranu. A gde je kurir? Šta? Ko je to? Wow, to je baš pametno. Candy je naručila sebi ceo frižider. Sada kad poželi da jede, samo će otvoriti frižider i uzeti nešto ukusno. Super! Ćao! Hvala puno! A vreme je da otvorim frižider i da vidim šta je tamo. Wow! Koliko slatkiša! I sve je tako lepo! I roze! Počet ću od sladolede, da. To mi je omiljeni ukus. Ali nedostaje kornet. Da, tako će biti mnogo ukusnije. Poklopac mi neće trebati. O, evo kašike. Jao, jedva čekam da probam. Stavit ću kuglu ovog prelepog sladoleda u kornet. U stvari, zašto samo jednu kuglu? O da, tako je mnogo bolje. Znam da mi zavidiš, Johnny. Izgleda da je Johnny smislio nešto loše. Neću ni da znam šta planira da uradi sa tom pračkom. I... čuvaj se! O ne, Candyn sladoled. Joj. Candy je tako dugo gradila ovu kulu od sladoleda. Johnny, mislim da bi trebalo da bežiš odavde. Candy je jako ljuta. Wow, izgleda da naši prijatelji imaju goste. Ko je to? To je Jack. Kakav veliki poklon. Ljubavno priznanje. Jao, kako slatko. Ne treba žuriti u ljubavi, Jack. Ali hvala na poklonu. Candy jedva čeka da vidi šta je tamo. Izgleda da je čak i Johnny zaintrigiran. Da vidimo. Wow, kakva slatka lutka. Mislim da je sad to Candyna omiljena igračka. U čemu je stvar, Johnny? Je li to zavidiš, Candy? Ne brini, ti imaš dobru igračku.
možda se može nekako ulepšati? O, da, crna boja u spreju još nikad nikog nije izneverila. Pogledajte taj brutalni auto. I naravno, trebaju šiljci. Ovaj autić je stvarno cool. Hoćemo se provozati? Čuvajte se, na putu je pravi zver. E, Johnny je zadovoljan. Idemo! Hej, vi inače, Janki. Bolje da odete dok ne... Ups! Ipak je došlo do nesreće. Opet tvoje glupe šale? Oprosti se sa svojim autićem. Sad ću ga... Hej, daj ga ovamo. O, ne, pazi. Joj, kako to boli. Od takvog sudara se može pojaviti modrica. Šta sad da radimo? Izgleda da Candy ima ideju. Šta je smislila? Oho, to je komplet prve pomoći. Ova lekovita roze mast treba pomoći. Treba dobro namazati modricu. Wow, to zaista radi. Hvala, spasila si me. Hoćeš čokoladicu? Zaslužila si je. Hvala, Johnny. I ja imam nešto za tebe. Izvoli. Kako je dobro kad ljudi pomažu jedni drugima bez obzira na sve. Prijatelji, svaka vam čast. Jel vam se svidio izazov? Šerujte ga sa prijateljima, lajkujte i ostavljajte komentare. Ćao, ćao. Vidimo se uskoro.